Od 2016. godine u Paraćinu radi salon nameštaja Hrast. U ovom objektu se prodaju proizvodi fabrike nameštaja Hrast iz Bosilegrada. Ovo je jedini prodajni objekat ove fabrike u Srbiji. Sama fabrika postoji od 2000. godine kada je nastala kao zanatska radnja, a nakon toga se razvitkom pretvorila u jednu veliku fabriku koja zapošljava 70 radnika. Naša osnovna delatnost je proizvodnja nameštaja i taj nameštaj izvozimo u zemljama bivše Jugoslavije. Imamo tendencije za izvoz u Rusiji i zapadnoevropskim državama. Pored salona nameštaja u Paraćinu, u okviru ove kompanije prodaje se i bela tehnika, a postoji i prenoćište i benzinska stanica. U kompaniji kažu da im je u svim segmentima veoma važno da održe kvalitet. Za kvalitet naših proizvoda garantujemo zato što smo proglašeni kao bonitetna firma za 2017. godinu po pitanju proizvodnje. Tako da najkvalitetniji su ovi komadi nameštaja koji mi proizvodimo, jer smo mi proizvođači stilskog, polustilskog i modernog nameštaja od punog drveta. Kako bi održali određeni kvalitet, u kompaniji stalno teže inovacijama i razvoju. Pa planiramo da povećamo kvadraturu samog objekta po pitanju nameštaja i naravno da uvedemo dosta novina po pitanju modela, tehnologije proizvodnje i sve što je vezano za unapređenje nameštaja. Povećanje smeštajnog kapaciteta jeste u planu, a benzinska pumpa za sada ne. Salon nameštaja, prenoćište i benzinska pumpa kompanije Hrast nalaze se u Vidovdanskoj ulici u Paraćinu. Prenoćište i pumpa rade non stop, dok je salon otvoren svakog radnog dana od 8 do 20 časova, kao i subotom od 8 do 16.